dolazimo iz poslednje manastira naše destinacije današnje, iz Drenče. Ovde se žale na struju, ne daju im struju lepo da se instalira u manastiru. To su neke pravne procedure, nejasnoće koje normalno čovjek ne razume. Te neki zaštita spomenik i tako dalje, ali treba reći, ovo nije zaštita spomenika ovde. Ovo je jedna sreća. Mi da smo ušli u manastir, ovde se pali, a to nije dobro. Da li je moguće da ovde se ovako prikaže? Evo ovde. Zar ovako treba da se jedan srpski manastir uključuje struje? Sedne bandere i da neko pogine. To nije dobro. Evo. Manastir koji je iz 13. veka nema struju i tamo neke republički zaštitnici ne daju da se to uradi. Zbog čega? Da ste vi iz Aleksandrovca, predsjedniče opštine, imate li vi vlast da dođete i da ovde kažete struja u Drenči, u manastiru ne postoji. Mi smo došli predveče ovde, uključili smo i stvarno to je bedno i teško. Kad pogledate ovaj film, setite se zbog čega treba da dođete u Drenču. Elektrika u manastiru Drenča. To je poruka predsjedniku opštine Aleksandrovac. Predsjedniče, dođite, vidite struju.